Dana je Zlarin. 30. Zlarin, onda je 6.8. Krapanj, 13.8. Šepurina, 28. Betina, 27.8. Tisno i 1.10. Murter. I prva nedija 8. mjesec Veslačka u Betini, ženske. Samo ženske. Thank you.
druga pobjeda za redom. I da li se razlikuje po nečem od one prošlogodišnje? Pa skoro ništa. Identično, mi prvi, druga gajeta, ista, kaj lanik, tako reći sve isto. A posada ista? Posada je druga. Znači ljudi koji jeli, nisu nikad idrili, ovo im je prvi puta. Gušt, jedan veliki jet, to je njihovo iskustvo jet. A samo jedrenje, kako je bilo? Jedrenje lipo se posložilo, lipo smo startali, opet na čistom vitru. I tako, to smo zadržali do kraja. Bilo je gusto sa konkurencijom. Je, gusto. Eto, pri sami kraj nekako, malo sriča, malo eto. Ste zadovoljni skiperom? Reci iskreno, nemoj sad, reci. Napolak. Nisam baš. Napolak, A šta kaže skiper, kako je bilo danas? Danas skiper je bilo da ga dobro, nećemo mogli slušamo. Bolje. Bilo je dobro, mogli bi bolje. Ali nije bilo greško. Znači, jedren je skoro bez greške, a? Pa nije bez greške, bilo je grešak. Bilo je grešak, ali dobro, izvukli smo što smo mogli po ovom malom vitru. Sa ovim brodom i ja sam zadovoljan, sve ukupno. Mogli smo bolje, ali eto, kako je tako. Bili smo, u momentu smo bili prvi, jel? Da, bili ste. Jeli smo vode, izgubili ova dva, tri burtiža smo. Dobre, momak je okej, radi, trenira i ulaže i to je sve okej.